My baby doll, Baby doll, baby doll, sweet baby doll, baby doll, baby doll. is there no hope left at all? My baby doll, I know there ain't no sunshine, Baby doll, there's only bitter Jackson, rekla sam. baby doll. nothing about you, girl. Gdje si? I'll show you that. Evo, spremila sam stvari. Gave them everything you had. Ti mene čuješ uopšte? Ajde, idemo da krenemo, požuri. Nego ne mogu da nađem gde mi je onaj beli kožni novčanik. Znaš, onaj koliko ga volim, ne znam gde sam ga stavila. Nije ni na ljuljašci. Hajde pogledaj da nije na prednjem sedištu tvog auta. Gde sam ga stavila? Jack, jel ti mene čuješ? Jack! Kako je to prase? Još jedan? Bože, je tu tamo nešto gori? To gori sindikalna plantaža. Da li je moguće da gori sindikalna plantaža? O moj Bože. Bože, da li je moguće? Požar! Boža! Gdje ste? Ovo se dešava! Sindikalna plantaža! Gdje je? Ide sa sve! Ajde, izgledaj! Ne mogu zato što je ovdje ključ od kuće! Idite vi, ajde, idite, doći ću ja kasnije. Neko zapalio? A zapalila se! Sve gori. Jao, Bože, dragi, njega nikada nema kada mi je potreba. Jack! Ja ne znam gdje je i gdje mi je beli kožni novčanik. A ti si tu? Šta je bilo mama? Dakle? I šta? Ja ne mogu da verujem da jedan ljudski stvor može da bude toliko podmukao i nizak kao ti. O, pa gospođo Mijan, to svašta može da znaš. Čemu je sada reći? Kako čemu je reč, Jack? Ti si jednostavno nestao, otišao bez jedne jedine reči. Pa šta je strašno tamo? Kako šta je strašno? Šta je strašno? Gdje si bio? Tu sam. Ovdje. Sve vreme sam bio ovdje. Ovdje si bio? Čekaj. Čekaj, rekao sam ti za večerom da me boli glava i da u kući nema ništa za piće. I ti si rekao, ok, spremi svoje stvari, evo vidi, ja sam spremila svoje stvari. I onda sam vidjela da mi nema belog kožnog novčanika. I onda sam se sjetila da je verovatno ostao na prednjem sedištu u tvom autu. Izašla sam na tren, tebe nije bilo ovdje. Ne, nije te bilo ovdje. A znaš šta onda? Onda se čula toliko jedna strašna eksplozija da meni srce... Ustani, dođi, pipni mi srce. Dođi, pipni. Da meni srce lupa kao čekićem. Šta ti je, bre, odjednom? Ne mogu da podnesem to tvoje kmećenje. Ti, ženska glavo, čim se svane ti kreneš da kmečiš po kući. Ništa drugo ne radiš. Ja ne znam šta je s tobom, šta ti je odjednom tako? Ništa mi nije. Ali Jack, ja ne razumem što sad tako reaguješ. Ja, Jack, znam, je li? Ne, ja sam se sada sjetila. Ja sam se sada sjetila da sam čula zvuk tvog motora kada si dolazio. Nemoj da me praviš luda. Ti misliš da ja nemam pameti, a? To misliš? Slušaj me. Neću da vas slušam. Imamo Ti si pamet. sebičan, da ti kažem. Glavi. I rekao si mi da spakujem svoje stvari i da ćemo ići do grada. Slušaj me, dobro. Pusti me, nemoj. Šta da te slušam? Sve vreme sam bio ovdje. Nisi bio ovdje, ne laži. Praviš me ludo. Pazi mala. Šta da pazim? Pazi šta Nemoj da mi ti se kažeš. približiš. Šta imaš da mi kažeš? Sve vreme sam bio ovdje. Nisi bio ovdje. Sve vreme sam Nisi, bio nemoj, ovdje. molim te. Nisi bio ovdje! Gdje sam bio ovdje? Molim te, Jack, boli me ruka. Gdje sam Jack, bio? molim te. Ne znam gdje si bio. Ma jasno je kao sunce da nisi bio ovdje. Gdje sam bio? Ma ne znam, reci mi ti gdje si bio. Ovdje.
svaki sekund s tobom srećiti ti i ja na ljuljašci. Ljuljali se gore do, a? Gdje sam bio? Polomit ćeš mi ruku. Gdje sam bio? Ne znam gdje si bio. Gdje sam bio? Dobro, bio si ovdje. Ovdje si bio sam, jao. Ne vidiš kako znaš. Dobra moja ljubav. You saw me standing alone, without dreaming my heart, without love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really would care for. For someone I really would care for. Znaš koliko me boli. Moja slatka beba. Ti znaš koliko ja tebe volim? Ti znaš koliko ja tebe volim? Ne, Slatki. Volim? mnogo. Baš koliko me boli. Rekao si da to više nećeš da radiš. Zašto si boli? Zašto? Te volim. Mnogo. Mogu si da mi polomiš ruku. Znaš tako nekad zamišljaš da si i komad bele to. Vidi sam mnogo šla. Aj, Znaš li šta ja tad radim? ne znam. Šta radiš tamo? Smažem. Kako ne Pusti smažeš? možem. Slatkiš. Kako O, ti ludi je. moja slatka beba. Joj. Nego da ti pitam nešto. A šta ćeš da me pitaš? Ja sam bio posle večera. Položio si se kao... Dobro, nisi. Ja ne znam ništa treba da kažem. Kaži kako je bilo. Posle večere smo ti i ja bili ovdje na ljuljašci, tako? I onda smo se ljuljali gore, dole. I ti uopšte ne znaš i kakva je to eksplozija bila tamo, tako? Pa šta sam sad? Ama nemoj da izmišljaš ono Pa ne što znam, nije važno. ne znam. Nema eksplozije. Nije bila eksplozija. Pa nije na našoj vješci, nije bila eksplozija. Aha, Vidiš, baby, žene kao ti nisu stvorene da misle svojim glavom, jer uopće u toj glavi nema ničega. pa nema. Jeste stvoreni da vas mazimo, da Da. vas šepamo, Pa da da. vas smažemo. Srećica moja. Jeste. Ajmo sad u grad. Idemo da gledamo požar. Ne? Ne, Nego? idemo u grad, da kupimo nešto za picu. Hajde. Ajde. Ej, Jake. Slušaj. Ali ja ne znam gdje je moj beli koš i novčanik. Ne luda žena. Eno ga na prednjem sedištu gdje uvek ostaviš. Znači, tamo je. A gdje ideš sada? Idemo hodati, spremi se. Aha. Ajde, požuri. Jedu čekam da idem u grad. Blue moon, you saw me standing alone, without dreaming my heart, without
Mesečevom jezeru. You saw me standing alone, without dreaming my heart, without a home my own. Haha, sve što mogu da vam kažem jeste da ste vi jedan veoma srećan mlad čovek. Da, veoma srećan. Jer vidite, gospodine vikara, posao od 27 vagona punih pamuka, pa to je zaista veliki posao. A ja sam neko ko je to mogao da uradi za vas. Da. Kako se zovete? Silo. Silva. A dakle to ime? Iz priče o ružnom pačetu. Nije iz Biblije. Nije. Meni deluje kao neka srebrna prevara. Zato vidim da svaki oblak ima srebrnu prevaru. Baby! Srećan mlad čovjek. Evo recimo, da ste pre 2 nedelje došli, ja ne bih mogao to da uradim za vas. Jer sam imao previše posla. Ali eto, sad možemo završiti. Baby! E pa, gospodine vikar, da vas upoznam, ovo je gospođa Mija. Ja sam Flora. Silo. Vidiš, Da. baby, ovaj mladić misli da je jako nesrećan, znaš. Ja? Da. Bio je taj neki incident, izgorila mu je mašina za čišćenje pamuka, a dobio je, pazi, ovo, 27 vagona punih pamuka i to odvažne mušterije iz mobila i to treba očas posla očistiti. I kažem ja, gospodine vikaru, da ste vi zapravo srećni da vama treba poslužiti. Ne što mi je izgorila ta mašina, već zato što ste u meni našli čovjeka koji može da uradi to za vas. Evo, baby, recimo da je srećan. Da, vi ste veoma srećan čovjek što mi je izgorela mašina i što je moj suprug mogao da vas zameni. Da, vrlo srećan. Vidite vi, gospodine vikara, u moj bej. Vidite kako je to lud. Da. Znate, što radi većina muškaraca? Oni vole male žene, a onda kad ih ožene, pa te male mlade žene se raspuste, udobno smeste i postaju sve veće. Dobro, Jack, molim te. I sad, je li to nešto što priroda nalaže? E pa nije, gospodine vikar. Nije. Te žene se opuste, postaju sve deblje i deblje, a njihovi muškarci, muževi, bili sve više nesrećni, nezadovoljni. To vam je izvor mnogih svađa i nezadovoljstva u porodici. Ali meni nešto tako nije moglo da se desi. Vidite vi ovo moj bej. Dobro, prekid. Ona vam je istih razmjera kao onog dana kad sam je sreo. Dobro, Jack, molim. Ne pretjerano veliko, ali kolosovno. I onda kad sam joj stavljao verenički prsten, bilo je to jedne subotne večeri na Mesečevom mjestu. Ja sam joj tad rekao, dej, lutko, ako izgubiš samo jednu jedinu funtu sa tog tvog lepog oblokte, Jo, Bože. ja ću te ostaviti. Ama ja ću te ostaviti tako mi Boga ako primetim da si počela da mašiš. Ne volim ja ništa, gospodine vikaro, kao što kažu Francuzi, petit. Ne volim moćno. To moj bej. Pogledajte tu.
potrudi se da gospodinu vikaru bude prijatno kod nas. Sa zadovoljstvom. A ja odoh da očistim tih 27 vagona punih pamuka. Politika prijateljstva među susjedima, gospodine vikaru. To zapamtite. Vi ste pružili šansu meni. Ja ću je pružiti vama. Baby zabavi gospodina vikara. Vidimo se kasnije. Politika je prijateljstva. Zar nije sjajan? Zar nije sjajan? Ja se ne bi usudila tako se izložiti. Čemu? Izložiti se suncu. Znate, na suncu može koža mnogo da izgori. Ej, meni je jednom tako izgorelo. Znate gde je to bilo? Na Mesečevom jezeru. I to sa onim Peterson. Znate one Petersonove, braća Peterson? Da. Išla sam sa njima u ribolov. Oni jako vole ribolov. Poznao sa jednim od njih. Naravno, Mr. Vikaro, to je bilo prije nego što sam se udala za Jacka, znate. I otišli smo u ribolov i on je stavio sa tim čamcem po sredini jezera i pecao. A ono sunce je toliko gorelo da je meni koža sva izgorela. Znate, ja 3 noći sam morala da spavam na stomaku. 3 noći. Sad sve okej? Pa sad je sve okej, da. Sad je sve u redu. A znate šta? Isto mi se desilo nešto sa tim Petersonovima. Isto na tom Mesečevom jezeru, to je tako sudbonosno jezero. Upala sam prilikom jednog ribolova u jezero, umalo se nisam udavila, kao mislite. Onda me jednom otrovni bršljan za malo zakačio. Onda sam izgorela na suncu. Znači, s tim Petersonom mi se uvijek nešto loše dešavalo. Ja, znate kako je to divlja horka, mladić? Mada, kada se setim, lepo smo se zabavljali. Lepo. Mr. Vikaro, znate šta predlažem? Hajde sedite, raskomotite se malo. Znate, ja vam baš i nisam neki sagovornik u razgovoru. Ma da, nemojte se ni truditi. Ja više volim neko tiho razumijevanje. Aha, mislim da razumem. Evo, prvo što primijetim na vama ženama, A šta ga primetite? pa je se taj beli kožni novčanik. Moj novčanik? Pa, držite ga kao da ću vam ga istrgnuti iz ruke. Ne, nisam to pomislila, nemojte, molim vas. Nikako. To ne bi bila politika dobrih susjeda. Valjda ne. Ali vi držite taj novčanik samo izgleda da biste se imali zašto držati. Pa nije da vam kažem, ja volim uvek nešto da držim u rukama. Jasno da volim. Pa volim, da. Šta? I vidite koliko ima nesigurnosti ovdje. Evo ova moja mašina. Planula je i izgorela. A ovo dobrovoljno vatrogasno društvo nije dobro opremljeno i ne predstavlja zaštitu. Pa ne. Ima sunce je nekako neobično žarko. Ali i ova 2 drveta ovamo iza, isto ne predstavljaju zaštitu. Ne, slažem se. Pa i materijal od toga je napravljena ta haljina, isto ne predstavlja zaštitu. Što vi radite? Šta ja radim? Uzimate taj beli kožni novčanik. On je stvaran, on je pouzdan. On je nešto za što se možete uhvatiti. Razumijete šta hoću da kažem? Znate šta? Trudim se, ali ja sam vam nekako malo spora u razmišljanju. Pa majka štiti dete. Naravno da... Pa ne! Nego? Nego dete štiti majku od osjećaja izgubljenosti, od osjećaja praznine, od osjećaja da u rukama drži samo bežimo te stvari i ništa drugo. Mislite da u ovom pričanju nema baš puno veze? Ne, mislim, kažem ja.
malo slabije, to se razumem. I sporije. Kako se zove? Flora? Ja sam silo. Nešto što nije zlato, nego samo silo. Kao srebrni dolar. A sad mi je jasno. Ne baš tako kao srebrnih 10 centi, ali to je italijansko ime, ja sam iz New Orleans. A pa zato ste vi tamni. Pa vi u stvari niste tamni od sunca. Pa tamo kao moja ruka, pogledajte. Bože, šta vam je? Pa nemojte tako da mi pokazujete. Oprosti. Ovo je tako neprijatno. Znate šta? Mr. Vigaro, ja bih vas sada ponudila pićem, ali Jack je... Nismo stigli da idemo da kupimo piće zbog svih tih uzbuđenja oko požara. Kakvih uzbuđenja? Oko požara? Joj, vi ne znate kako požar ume da bude interesantno. Jao. Znate šta se desilo sad kad je izgorila vaša mašina? Pa pilići su celu noć kokodakali. I Zbog požara? meškoljili se, da, i meškoljili se na prečke. Znate šta? A psi su sve vreme lajali. A ja nisam mogla da spavam, uopšte. Ja sam se znojila, meni je bilo toliko vruće. I da vam kažem, iskreno, bila sam ljuta na Jacka. Bili sam ljuta, mislim. Da, bila sam ljuta na Jacka. Znate zašto? Zašto? Zato što me ostavio ovde, na ovom starom tremu i to bez kapi pića. Otišao i ostavio se. Jeste, otišao i ostavio me. A kada se vratio, znate šta? Znate šta je uradio? Mi nismo otišli u grad, nego je insistirao da idemo da gledamo tu vašu mašinu za čišćenje pamuka. Znate kako je izgorela. I toliko je bilo dima tamo. Jeste vidjeli? Taj dim je meni sve vreme ulazio u oči, u usta, u nos. Ja sam se sve vreme gušila. Ja nisam mogla da dišem uopšte. On je insistirao da i dalje da budemo tu. Toliko mi je bilo strašno, ja sam ga molila i plakala sam, Jack, molim te, hajde da se vratimo kući. On je insistirao i samo gledao tu prokletu mašinu. Kada sam se vratila kući, popila sam 2 kašike praška za spavanje. I znate šta, celu noć nisam mogla da zaspim. Ta količina bi ubila slona, a ja nisam mogla oka da sklopim. Znači, otišao i ostavio. To je u redu. Da. A možete možda da se sjetite koliko je to trajalo? Pa samo čas. Samo čas. Samo čas, jedan jedini čas. A koliko je taj čas trajao? Jo, ma kažem, on mi se vratio, ne razumijem, zašto me sve to pitate? A zašto vas ne bi pitao? Što me tako smešno gledate? Jel možete se sjetiti gdje je vaš muž nestao posle večere? Ja, Mr. Vicaro, vi se ponašate kao da sam na suđenju. Jel biste voljeli budete svedok? Svedok čega? Svedok slučaja paljevine. Paljevine? Sve smo uništavanje imovine vatrom. Ma nemojte da vam padaju na pamet tako smešne misli. Koje misli? Pa misli o nestanku mog muža posle večere. Dobro, jel možete se sjetiti gdje je nestao vaš muž? Jel možete? Pa mogu. Ajde. Evo, sad ću da vam objasnim. Evo ovako. Gdje je nestao vaš muž? Joj, ne znam, on je otišao, ne znam. Kojim poslom je izašao? Ne znam, nekako me brzo Ne možeš se sjetiti kojim sporo poslom. razmišljam jedno. Ne možeš se sjetiti kojim poslom izašao. Ne mogu kad me... Ne možeš se sjetiti, jeli? A čudno me gledate nekako. Ja ne mogu, kad me ljudi tako čudno gledaju, ne mogu da razmišljam uopšte. Uopšte ne mogu da razmišljam. Ste veoma loš svedok, mislim. Veoma loš svedok. Jel hoćete gledati ovu stranu? Evo gledam ovu stranu. Da, Jel sad možete se sjetiti gdje je izašao vaš muž? Ajde sada. Ajde. Ajde. Šta je bilo? Gdje je izašao? Gdje je izašao vaš muž? Izašao je... Kojim poslom? Odmah se vratio, ne znam gdje je izašao. Ja, nemojte, molim vas. Možemo da prekinemo, molim vas. To se vi prepostavi da želite. Pa dobro, ova mašina je onako izgorela. Ovaj svijet je i sagrađen na principu milo za drago. Jest, ja to kažem isto. Pogledajte se, molim. Ako možete samo se povjeriti. Obožavam Miljašku. Ja je volim isto. Pa dobro, samo se malo povjeriti. Evo. Obožavam se ljudi. Ja isto. Znate kako provodim vremena ovdje? Ova?
Pustite se. Opustila sam se, valjda. A niste, vaše živci su napeti. Pa napeti su zato što me sve vrijeme ispitujete. Pa ja vas nisam pitao o požaru, već o nestanku vašeg muža posle večera. Ali molim vas, smo se dogovorili da nećemo više o tome. Jel jesmo? Politika prijateljstva da... Sad mi je sve jasno šta je time htio vaš muž. Niste učinjali ni meni uslugu, sad ću ja učinjati vama uslugu. Meni nije jasno što je. Ne, Šta? imate komadić pamuka. Jo, stvarno. Hvala vam. Kako leti. Ste vidjeli? Pa zato što je vas pun pamučnih pakuljica. Da. Lete, one non stop lete, znate. I sve vrijeme mi ulaze u nos i draže mi sinus. Možda zato što ste nježna žena. Ja, nežno, pa dajte, molim vas, vidite kolika sam. Vaša veličina je deo vaše nježnosti, mislim da u vama nema ni malo grubosti. Vi ste tako mekani, tako glatki i slatki. Ja mislim da se da naš razgovor malo poprima lični karakter, jer što nam se čini. Smiješite se, mislim. Zašto da se smiješ? Imate ljamice. Imam. Smiješite se, mislim. A nemojte, molim vas, ja ipak ne volim kad me neko dodiruje. A zašto sam da kikoćete? Pa kikoćem se zato što me činite potpuno histerično. Ej, Mr. Vicaro, da vam kažem nešto. Molim vas, ja ko Boga vas molim da mi verujete ovo što ću vam reći. Znači, Jack i ja nemamo nikakve veze sa tim požarom. Znači, mi smo odmah posle večere seli ovde i ljuljali se na ljuljačci i posle toga smo otišli do grada da kupimo nešto za piće. Da, baš je tako bilo. 27 kola punih pamuka je prilično unosan posao koji me pao kao mana s neba, misli zmija. Mr. Vicaro, Molim, jesmo rekli da nećemo više. ovoga puta ste vi prvi Pa počeli. nisam počela ja prva, ja vam lepo kažem. Jack je otišao odmah posle večeri i vratio se posle izbijanja požara. Mislim da ste malo prije rekli ne. sasvim nešto drugi. Dobro, da, rekla sam drugo. Ma znate šta? Ja u stvari ne znam. Ja samo znam da smo Jack i ja bili ovdje i mi nikakve veze nemamo sa požarom. Malo prije ste rekli da vam je dim od požara nadražio sinuse. Ali znate šta? Vi meni u stvari ubacujete sve vreme reči u usta. Ja više ne znam ni šta pričam. Jao, što ja imam jednu dobru ideju. Mr. Vicaro? Šta vi mislite da ja napravim za nas jednu hladnu limonadu? Ma daj, nemojte se truditi. Ja, iskreno da budem. Ja bi da je napravim. Ali ne znam šta se dešava sa mnom. Nekako se čudno osjećam. Šta? Ja ne odustala bih da je napravim, ali noge su mi se oduzele. Kolena mi klecaju sve vreme i oči mi se sklapaju. Nekako su mi teški kapci. Ne znam, čudno mi je u glavi, a i vi ste mi tako blizu. Vruće mi. Ne mogu da vas zamolim nešto? Ne možete, molim vas. Da se spustite tu dole malo. Biće mi prijatnije. Užasno mi je vruće. Zašto hoćete da odem? Zato što je previše toplo, Mr. Vicaro. Pa jedno tijelo može da prenese svježinu u drugo. A ja koliko znam, tijelo prenose toplinu, ne svježinu. Ali ne u ovom slučaju. Ja sam Šta ste vi? hladan kao krastavac. Kao krastavac. Ako ne vjerujete, dodirnite me. Gdje? Pa bilo gdje. Ma nemojte. Jo, molim vas. Mislim da sada stvarno postajete veoma bliski sa mnom i meni to uopšte ne prija. Šta to radite? Pa neke muve lete. Kakve muve? Pustite muve, molim vas. Mislim da volite da vas dodiruju. Ko da me dodiruje?
Da li želite malo i jače da vas dobijem? Ma šta vam je, naravno da ne želim. Šta je? A ova modrica na vašem zglobu? Šta s mojom modricom? Nešto sumnja. Šta sumnjate, o čemu pričate vi? Mislim da je bio izvrstan. Ko? Vaš muž. Moj muž? Što vam pada na pamet? Pustite mi ruku, molim vas. I mislim da je to vama i prijalo. Ma šta mi je prijalo? Grubost! Vi ste ludi potpuno! Vi ste potpuno ludi! Nemojte, molim vas, znači pustite me. Ja... Šta je bilo, vrtoglavica, da nije opet? Ja, jest. To je zato što ste Kako veliki. me zbuni? Ja, velika. Kako mislite velika? Ja sam velika, možda kao Amerika. To je smiješna primjedba. Ja pa ne znam ništa pričam, više toliko sam zbunjena, pričam glupost. Kakva glupava opaska, Bože. Šta je sad? Šta to je? Briše vam znoj. Ne mislite da je to malo čudno? A? Ako tako nastavite. Ja nemam snage, ali ću zvati nekog u pomoć. Koga ćete zoveti? Evo znači ono... Eno ga tamo onaj crnac, vidite onaj crnac što kosi travu. Ajde, zovite ga. Šta je bilo? Momak! Ne možete glasati. Momak! Ej! Znate što mi smije? Ne, nemojte, molim vas. Jeste više krupni ne- tip žene. Ma dajte, molim vas! Nemojte se Ma uzbuđivati. pustite me! Ma molim vas! Vi ste ludi, potpuno, molim vas, ostite na miru. Ja sad moram da uđem u kuću. To je dobra ideja. Ići ću za vama. Ako ćete vi ići za mnom, molim vas, nemojte mi staviti tako tu. Ako ćete vi ići za mnom, ja ću se vratiti. Ja vas molim da vi ostanete ovdje, ja ću sada ući u kuću. Idem i ja za vama. Zašto biste ušli unutra i tesno? Pa možda je za troje pretjesno. Ili ti je možda previše, ali za dvoje taman. Ništa, ako ćete vi tako ući u kuću, onda ja idem napolje. Odlična ideja, bit ćemo na suncu. Nećemo biti na suncu, bit ćemo u hladu. Molim vas, jako se osjećam, vrti mi se u glavi sve vrijeme. Molim vas, dajte, ja moram da... Zašto sad to radi? Stojite mi na putu. Vi stojite na mom. Ma molim vas, stojite mi na putu, sklonite se, šta je sa vama, Mr. Vicaro? Šta je bilo? Tako da me gledate, očima mi je potpuno bestidan pogled. Vidjela se plaši? Ma naravno da vas se plašim i bojim vas se, molim vas, nemojte da ulazite u kuću, ući ću sama, vi ostanite napolje. Idem i ja sa vama. Ma vi ste sve pogrešno razumeli, i mene, i Jacka, i sve, ostanite, Se molim vas. plašite? Ma Zašto plašim se. plačete? Ma molim vas. Idi unutra. Neću. Idi unutra. Ne. Idi unutra! My baby, I know there ain't no sunshine. Baby, there's only been rain. My baby, I'll show you the way. You gave them everything you had, and still they wanted more. Well, darling, hey, over yet, so get out of that. By the light of the silvery moon, I want to spoon where my honey to croon's love tune honeymoon. If it's shining in June, your silver beams will bring love dreams, we'll cuddle in soon by the silvery moon. To moja devojčica. Ti si nešto kao umorna. Ne znaš ja. 27 vagona tvojih. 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 27 vag
Jutro su da se stao muški posao. Muški posao. 27 vagona punih pamuka. 27 vagona punih pamuka. Je li nešto smešno, Slatko? Ma ne, nije ništa smešno, ne. Ne, ni malo. Jer moj posao koji sam obavio nije za posao, znaš? Nije. Ne. Terao sam u ne crnce kao gonič muva. Da. Ti samo možeš terati. A oni nemaju ni grama mozga u svojim glavama. Nije jasno uopšte kako ti ljudi jedu, a da im neko ne kaže staju! Ja se ne bi baš hvalisala time. To čime se Slatko hvališ? Preuzeti veliki posao, obaviti ga kako treba i reći da je objavljen. Ja ne bih nazvao hvalisom. Možda nisi samo ti obavio veliki posao. A ti znaš još nekoga, a? Da nisi možda ti. Ej, možda ni meni nije bilo lako. Radim. To gonič mula po ceo dan. Ja? Da bi tebi obezbedio udoban život, da bi mogla te crnce da plaćaš, da ti čisti telo. Žena slonom pokojena kao mačik. Ej, to si ti učinio od mene. I znaš, Pogledaj. želeo si ženiti. Pogledaj se. Šta si Šta uzela? god. Šta si uzela? Jesi uzela onaj otrov protiv komaraca ili onaj za buba švabe? Po ceo dan ništa ne radiš, samo se vučeš po kući. Samo se vučeš po kući, ideš polu gola. I kažem, I samo znaš da kažeš. daj mi koga. Daj mi Coca-Cola. Osvesti se ženske glave. Osvesti se malo. Dođi sebi. Nisi ti centar sve. Misliš, a? Da. I ja, znaš što sam čuo danas? A šta si čuo? Vlada je osnovala biro za beskorisne žene. A jel? I imaju plan da vas pokupe sve po Americi i da vas transportuju u Nevadu, ali ne u Las Vegas. Ne, nego tamo daleko u pustinju. I, znaš šta on? Šta? Da vas sve pobiju. Da te rade? Ne, sve do jedne. Da Americi konačno sine. Mnogo se nakupilo beskorisnih žena. Ja, to je toliko lepa vest što si mi rekao, Jack. Ništa lepše od tebe nisam mogla da čujem. Ma dobro, Slatka. Ceo dan radim. Da bi ti živjela ovako lepo. I dođem kući i tražim malo razumevanja, a ti opet nešto je. Ma nisam Sve je glupa. sad vrijed. Ja nisam glupa. Ja samo mislim da si ti napravio takvu glupost. A to je? To što si se našalio sa sindikalnom plantažom. Ti znaš. Ja znam. Ta đubrati sindikata su najprije pokupovali svu zemlju i ostavili stare zakupce bez posla. A onda su sve trgovine u dolini Triju reka propale. I njima nije bilo dosta. Već su nabavili mašinu za čišćenje sopstvenog pamuka. I izgledalo je da ćemo mi ostati bez posla. Ali eto taj nesretni slučaj sa požarom dao je za nas poslovnu priliku. Da. I kako ste se vi proveli, Slatka? Mi? I onaj Pa gospodin. ono fino, lepo, divno. Da, lepo. Vi ste vikaru i ja. On mi ne deluje kao pristojan momak. Mnogo pristojan. Mnogo. Baš je pristojan. Dodao bih i razuman. Jako, da. Sve razumijem. Baš.
Naročito politiku prijateljstva među dobrim susjedima. I što kaže, gospodin Ti znaš šta kaže? Šta je to? Kaže da ćeš sav posao preuzeti ti i da neće kupiti novu mašinu za čišćenje pamuka. Ej, Jack! Ej, ja se sada nadam da si ti zadovoljan što si očistio 27 kola punih pamuka. Pa jesam, slatkih, no. I znaš šta još? Sve vrijeme dok ti budeš čistio taj pamuk, ja ću morati da zabavljam Mr. Vikar. Cijelo leto. A znaš o čemu smo razgovarali sve vrijeme? Baš o politici prijateljstva među dobrim susjedima. Ej, znaš kako sam bila fina? Onako kako si mi ti rekao. Napravila sam mu hladne limunade. Joj, daj malo. Ti se pije? Daj sam malo džina. Sa džinom, a? Sa malo džina. Hoćeš? Daj malo. You don't know what's love. Baby, you don't know what is love. To love somebody, to love somebody the way I love you. Bar dobro pevaš. You don't know Uglavnom ništa i what's ne love. znam. Baby, you don't know what is love. To love somebody, to love somebody the way I love you. Živeli prvo, živeli. Pa nema više. Ups, sve smo popili, ja i Mr. Vikar. Sve, toliko smo se zapričali da je to bilo strašno. Pa bilo vam lepše? Bilo nam je lepo, fino, da. Sve smo popili do posljednje kapi. Nije ostalo ništa. To što si se ti pobrinula za našeg gosta je lepo. Ali nemoj to baš doslovno da shvataš. Ma ne, naravno, samo dok ti budeš čistio pamuk. Sve rezervno. Ma naravno, Jack, ti znaš da ja slušam sve što ti kažeš. Ti uvek meni misliš najbolje. Nego čekaj, ja opet ne znam gdje mi bili kožni novčani. Jesi ga vidio negdje? A jes. Stalno ga gubim, izvini. Evo ga na prednjem sedištu. A gdje ćeš sada? Znaš šta? Što? Pre svega, vidiš ti kako ove noći postaju sveže. Ti mi stalno tako glišao. A Da se znaš, plašim da me ne nazejdeš. Treba bi nešto da obuči. a znaš da ne volim, ne trpim ništa na koži. Ja, znaš, razmišljao sam. Šta? Taj tvoj Osip, to je tebi od mnogo tečnosti. Nije ti to dobro. Misliš? Da. Stalno, Coca-Cola. Da pije manje, a? Dok ti radiš. Znaš šta? Šta? Nije ovo na kraju kraja loš dan. Nije, naravno. I ti i ja smo sreći se zaslužili da odemo do grada. Pa da vidimo možda ima nešto u bioskopu. Ajde, vaš. Jel idemo? Može, da. Ajde, Ćeš ti da spremi kreneš, se. a? Idem do Evo sad ću ja da se spremim, da. Ajde. Važno mi da sam našla novčanik. Ja u stvari ne znam. Zašto je stalno ovaj novčanik? Držim u ruci. A nekako ovako veliki, sa ovoliko para, podsjeća me. Podsjeća me na bebu. Šta kažeš, baby? Ma nisam ja babe. Ja sam možda mama.
Možda ću biti mama.